U hramu pokrova presvete Bogorodice episkop Sremske Vasilije načalstvovao je svetoj arhijereskoj liturgiji na kojoj su se ispovedili i pričestili sveštenice namestništva Staropazovačkog i veliki broj đaka osnovne škole Simona Ranicki. Vladika Vasilije u propovedi govorio o značaju posta kao pokajanja i blagosiljao mnogobrojne vernike. Možete zamisliti susret sa Gospodom, kako treba se pripremiti, kako treba očistiti sebe i svoju dušu u ovoj svetoj četrdesetnici. Zato je crkva i odredila da se u ovoj svetoj četrdesetnici upravo postom i molitvom pripremamo za susret sa živim Bogom. Onako što, kao što je Gospod naš Isus Hristos 40 dana postio i na posledku kaže ogladnje, a onda došao đavo da i njega kuša. Kušajući njega i nas kuša svakog dana i svakim danom i mi padamo iz greha u greh. Ne zbog toga što mi hoćemo, možda i nekada hoćemo, ali mnoge stvari nam se dešavaju onda i kada neće. Zato se u molitvi kaže: Gospode, oprosti mi grehe moje, koje učini u znanju i neznanju, voljno i nevoljno. Dobro bi bilo da u ovoj godini svi pomalo se malo više pozabavimo na spasenju naše duše. Da otvorimo knjigu našeg života i da prelistamo svaki dan šta smo mi to učinili, šta smo mogli učiniti, šta nismo učinili ili šta nam treba kao hrišćanima učiniti, kako bi na taj način neko duhovno preumljenje i neki duhovni preporod u ovoj godini jubilarnoj doživjeli mi svi Srbi. I ovo što se dešava srpskom narodu, u Vasilu, rodu srpskome, u iskušenjima koje ima ovaj narod i ova država,